Gospodine Stankoviću, na moju provokaciju idemo da... Odgovorilo se sa pobedimo, a? Da. Hans je rekao da pobedimo, pa evo od toga da krenemo. Ta obećanja su uvek nešto lakša od igre, međutim, da parafraziram ono što je on rekao, da je poslednja utakmica i atmosfera u slučajnici, da je sve to postalo drugačije i da je to neka garancija ili energija da sutra u Nišu protiv Sinđelića zaista možemo tako kako je on rekao na kraju. Pa nadamo se, atmosfera je dobra, pred, kao i pred svaku utakmicu, tako i sad atmosfera je dobra. Idemo da damo maksimum, idemo da se borimo da osvojimo tri boda. Neugodno gostovanje, svako gostovanje je neugodno, pogotovo kod jednog takvog kluba, već smo rekli o kako se klubu radi, sa kakvom tradicijom. Pomenuo sam igrače koji su važni, koji su činili čuda u budućnosti iz Popovca, dopunjeni sa igračima Radničkog, da ne pominjem imena, zaista teška ekipa za igru. Znači, siguran sam da će da bude teško, ali sam isto tako i siguran u svoju ekipu i u tu atmosferu o kojoj pričate. Znači, atmosfera je, taj trenerska promena, taj šok je delovao pozitivno i došli smo do neke reakcije i sad moramo da probamo da sačuvamo tu atmosferu. Vi prvi put vodite Radničke u Niš. Ja sam danas... Tako je, prvi put. Ja sam danas malo pokušao da objasnim neku istoriju toga. Niš li je, mislim, ove sve klubove silne koji čekaju Radničke, uvijek su želeli nešto više što Radnički iz Pirota čini, tako da postoji ta neka unutrašnja želja. Ne mislim ništa negativno. Mislim da, ne mislim ni ja negativno. Da postoji prosto želja. Radnički Pirot je kvalitetan i veliki klub i u Nišu se mislim da svi imaju dobro mišljenje i da svi pokušavaju da se prosto odmere sa Radničkim i da pokušavaju da pobeda nad Radničkim iz Pirota za bilo koju nišku ekipu je kvalitetno urađen posao. To je dobar posao, prosto je, ne treba neka posebna motivacija za bilo koji tim iz Niša. Naravno, imamo mi Radnički, imamo tamo klubove, ali u svakom slučaju razumljiva je ta želja niških klubova da triumfuju nad Radničkim iz Pirota. Juče se mi u onako poluprivatnom ili privatnom razgovoru rekli da vam je lepo ovde, da vam se Pirot dopao, da prosto uživate ovde, da je grad interesantan. Vjerujem da sve to prenosi i na vaš optimizam, vašu želju da ovde napravite rezultat. Neka se ne naljute drugi, ali došli ste u klub koji ima bogatu istoriju. Rekao sam već da je kvalitetna sredina, fudbalska sredina. Ja sam i ranije sam pričao u susretima sa Radničkim da je stvarno fudbalska sredina i da je prosto zadovoljstvo da se nađeš ovde, i prijateljsko i u takmičarskoj utakmici. Ja sam sad u ulozi trenera i rekao sam, ja ne znam, verovatno je želja svakog trenera sa nivoa Srpske lige ili više da bude trener u Radničkom iz Pirota, jer je prosto je takva sredina i prosto je to jedan korak napred za svakog trenera. Mislim, da ne falim više sredinu u kojoj sam, ali zaista je fudbalska sredina. I uslovi, evo pogledajte ovaj teren, onaj tamo teren. Dakle, vi imate i osnovu, uslove ajde ovako ću pitam, da li u ovim uslovima možete da primenite sve ono što znate, što želite? No, naravno. Radnički gaj taj stil igre, verovatno i iz razloga jer je to moguće. Prosto ovde je moguće probati da se odigrava i kraći pas i da se kombinuje i resursi su svi su dostupni. Sve su mogućnosti da se igra kvalitetan fudbal. Očigledno je da je sredina u kojoj može da se adekvatno napreduje u svakom. Da se vratimo na početak i ono što je rekao Stojanov, dakle, svi uslovi su i tokom ove nedelje posle pobede bili stečeni i sutra idemo
Da. Idemo da dobijemo utakmicu, nema tu, to nije ništa, ne treba da se plašimo, da kažemo da nam je želja da dobijemo utakmicu. Mi smo već rekli da poštujemo protivnika i da će da bude teško, ali nama je naša želja to i to nije sramota u sportu reći. Ajde, srećan put. Hvala.